otprilike ovako izgleda. Ako ste u jednom momentu pomislili da postoji lakši način dolaska do neke plaže na Kritu, prevarili ste se, to jest neke lepše plaže, pošto zapravo sve ovako sa nekim izazovima. Ne samo u vodačkom smislu, već i u kozačko-peltračko. Ana, say hello. Velike stike smo. A očigledno normalna stvar. Hello, buddy. Lepi. I kakav. Kakav si lep, vidi ga. Best random happening. Excuse me, can I borrow your towel? Da ustane sa peškira. Tako sam ja jedno čitala i uživala u prelepoj prirodi, dok nisam se okrenula svoju levu stranu. Sa moje leve strane je moj novi prijatelj, zove se, kako da ga zovemo, Libisko ba, voli transport. Ovo polako sleće na svoj trajekt. Da li će trajekt uspeti da je? Da, možda ovdje. Da. Može, mislim, možda se kaže i dalje, ono. Približavamo se vodopadima in the jungle. Jungle manija. Džangliš. Šta, kako ti se čini, Lacko? Koji su tvoji impressions? Wonderschön. Wonderschön panorama. Ja. Das ist korrekt. Zna
znači, wow. Jedna je Katina Sveta Sofija. Jula. Ovo nije džungla. Izvinjam se. Ovo je tropska šuma. Da. Tako da... No pressure. Evo neki momci iz Brazila se slikaju. It's huge. Ovo je travki, znači lana pipnula me travka i... To možda i nije tako pa su zviknuli. Aha, da. Što naši prijatelji iz Brazila takođe malo imaju problema sa kontrolom. Malo smo zaobišli deo sa rekom, pošto su tu naši prijatelji iz Brazila, koje nas plaše više nego ova šuma. Da. Tropska šuma. Ne džungla. Ne znam ko je spomenuo džunglu uopšte. Please stay on path. Aha, evo tu su neki ljudi. Da, ali ima 20 minuta do waterfall. Completely unique. Još to lepo. Jedna potpuno luda, ali luda potpuno. I ovde, ovo je nešto nestalo, zaista. Znači... I dobili smo ideju od naših prijatelja koji se slikaju usred reke. Tako da, šta mislite ko će biti sledeći, ko će otići u brzak? A, okej, okay, neću biti ja, ali... I ušli smo! Evo umetnost. Evo me na ostrvce tu, u sred reke. Lana ne želi da ulazi, ali ove, ja sam ušla i stvarno je prelepo, neopisivo, nevjerovatno da ovakve stvari, da toliko različitih stvari postoji i na ovom ostrvu i okolini. Thank you.
dosta lepo, ali mi uskoro moramo da krenemo. Zato što nas čeka 300 stepenika gore. Ali jako mi je drago da smo došli i do Delana. Naša avantura se bliži kraju. Zaista je bilo prelepo uživati u ovoj tropskoj šumi. Mnogo ljudi, mada ima i ovde, mislim, ima isto nepristojnih, tako da su ostavljali staklene boce, malo smo ih sklonili, ali nismo smeli da nosimo, pošto već vuk, a? Ali vidiš kako su masline ovako gore. Baš su prelepi, nije jedina, ima tamo isto neka. Znači baš onako... Nije, nisu mojim telefonom. Idemo kamera. Prošli sam predjela koju smrdila, ona je rekla septiše jamen. Jednostavno, nikad dosta ove prelepote, tako da moram stalno da palim kameru. Aha, ovo je, dobro. Otprilike uskoro se završava naša jungle avantura. Tropska forest avantura. Dobro, kako ti se čini cijela ova priča? It was wunderschön experience. Da, se isto fantastiš. Što bi rekli mi Srbi. Zaista plaža za preporuku, koliko ne volite vrućinčine, mada je malo hladnija voda. Ovo, ja se nisam kupala zbog nekih, you know. Ali, zaista za preporuku, to je ušće, znači, nek reki preveli u Libijskom moru. Ovo je zaista neobično i lepo. Ovde, inače, ima i puno vrabaca, znači ne samo guske koje su otišle negde spavaju, verovatno, nego ima i mnogo, mnogo, mnogo vrapčića. Vrapčić, mali vrapčić. Ok, ovo je put nazad. Ovako da se vidi koliko je to visoko. Ali, sestre Arsić, su uspele. Dobro, nismo još ove. Na putu da uspeju. I crven pesak. Znači, totalno, ne znam se od čega sve nema. Na plaži je siv. Ludilo. Evo, ovaj da. Evo, prilike stepenik. Opa. Šta? Mi smo ovde. A? Cilj je, oni tamo ljudi se ćušni. Taj neki rad. Čisto se zna. Da bude sve završeno. Otprilike smo se popele. Znači, tamo smo bile. Svi prave pauze zbog panoramskih slika, ali ne samo zbog toga. I to je bilo to. Kraj izleta. Krećemo polako ka Retimnu. And krećemo našim kolima sa open roof, jel te? Tako da... Thank you.
zalazak sunca u Retimnu. Upravo smo se, ja vratila smo se sa izleta.